Proglasio se za gazdu. Pitanje gledalaca su sinoć bilo uzbudljivo i jedno od pitanja posebno je podstaklo Vladimira Tomovića da praktično zapreti svima. Vladimire, da li si svestan da si sinoć radio nešto najbednije, glasilo je pitanje. Jesam bio loš i svestan sam. Ja ovde nisam došao da me vole, ružno je to što sam uradio, jer nisam shvatio koliko je ružno bilo. Kad me osudilo 50 ljudi u kući, shvatio sam da me mnogi nisu volili, ali i oni koji nisu imali razlog, pa ga sada imaju. Biću loš još 9 meseci, jer ne zaslužio mnogi da budem dobar. Ko se osetio poniženim sinoć, sme da mi kaže, rekao je Vladimir. Jedno je biti loš, drugo je biti ološ. Njegov čin je ponižavajući. Tuđin k po glogu lupat može svako, umjesto da ispao gospodin. Nenormalno je da neko lista pare i baca ih sa šanka, rekao je car. Car je pomenuo i Žanu koja mu žestoko zamerila njegovo osuđivanje da ona krade, a potom se Rijalda uključila i pokušavala da odbrani Vladimira. Ne znam šta ste hteli izazvati ljudi, nemam ja živaca za to, dodao je car. Vi njega gledate kao šefa, šta vam je on ovde? Ja ne znam, on je ovde neki mali šef, meni niko neće biti autoritet, rekao je car. Potom je Rijalda objašnjavala njenu podršku Vladimiru, ali i ogorčenost prema caru. Dok je Filip nas, znate već šta, ja sam samo rekla da nas ne svrsta sve. Ja sam se u jednom momentu nasmejala, ali to ne znači da je Vladimira totalno opravdavam, rekla je Rijalda. Rijalda, ti si zaljubljen u Vladimira, to je problem. Moraš da razumeš da ti svi tako gledaju, zato ga braniš ovoliko, ubacila se Marija Kulić.